vreme naših ninja treninga, učitelj Splinter nam konstantno govori da, ako nam se nude dve mogućnosti, uvek izaberemo teži put. Ali nekako, kad se nalaziš u koži ninja kornjače, teži put izgleda uvek izabere tebe. Znaš što mi se najviše sviđa kod vežbanja s oružjem? Oružje! Pa šteta što nemate pravo oružje kao što su nanoštapovi! Žao mi je, majki! Ali ja se ne bih razdvajao od tvog štapa. Momci, ostavite te igračke. Dupla katana je prava stvar za igranku. Šta sam ti rekao? Dupla katana? Baš slatko, ha? Lepo odrađeno, Leo. Na sreća. Pa i nije baš sreća za moju zadnjicu. Upravo sam primio udarac. Dobra borba, Leonardo. Hvala ti, sensei. Pobedio si. A da li znaš zašto? Pa, imam samo bolje oružje. Pročitao sam da je učitelj Musashi rekao da oštrica katane sadrži dušu čelika i da je pravi vodič na putu jednog ratnika. Tako se nekako i ja osjećam. Mnoge stvari su rečene, ali samo neke su tačne. Aha? Učitelj Splinter ima onaj izraz lica. Mislim da se nekome loše piče. Michelangelo. Ha? Da li misliš da sam smešan? Mislim ponekad. Znaš, onda kada si ispričao onu šalu o volu i vrapcu, u stvari to nije baš bila šala, ali bilo je smešno. Mislim, ne, nisi smešan, učitelj Splinter. Leonardo, napadni me svojom katanom. Učitelji Splinter, ja... Uradi, odmah. Ha? Je li ovo to moćno i slavno oružje o kom si pričao? Bespomoćno pred jednim starim pacovom kao što sam ja? Ponovo, saoba. U rukama ninja majstora. Sve je ubistveno oružje. Zapamtite, oružje je moćno samo onoliko koliko je moćna ruka koja ga drži, Leonardo. Sve dok ne naučiš ovu lekciju, nisi naučio ništa. Ne razumem. Šta to nisam naučio? Moja veština je bolja nego ikada. Jednostavno, ne razumem. Učitelj Splinter jednostavno ne razume koliko su mi važni ovi mačevi. Okej, nije klasična pošiljka, pa ovo bi Mikey nazvao vazdušna pošiljka. Radniče, ako čitaš ovu poruku, prošao si prvi test. Pozivam te uz dužno poštovanje da se sretneš sa mnom. Ako pratiš Bushido put, doći ćeš. I doćeš doći sam. Južna 16. Nije tako daleko. Leo se ceo dan ponaša smešno. I to ne mislim ha-ha smešno, nego mislim smešno. Ne liči na njega da ode na ovakav način. Da, ponaša se kao ja. Ha, divno. To je upravo ono što mi treba, još jedan ti. Mislim, da je u pitanju još jedan ja, to bi bila druga priča. Momci, idete li?
Zdravo. Zdravo. Šta? Trinaest na jednog. To mi ne izgleda baš pravedno, mislim, ima ih samo 13 torica. Ako budemo potrebni, Leo, tu smo. Ali da vidimo o čemu se ovde radi. Impresivno. Zaista impresivno. Moji agenti su mi rekli da ste dobri, ali nisam znao da ste ovoliko dobri. Ja sam Oroku Saki. Osma generacija majstora ninđice. A ti si... Leonardo. Tvoja pojava je veoma napadna, a to je... Ovo nije kostim, iako znam da je to teško poverovati. Mnogo je lakše poverovati nego što možeš da zamisliš. Dovoljno sam upoznao ovaj svet da uvek očekujem neočekivano. A ti si zaista poseban. Ali nisam došao da ti laskam. Moramo razgovarati o stvarno važnim stvarima. Onda, zahvaljujem ti što si mi poslao ovo. Da, imao sam hitnu potrebu da se sretnemo. Postoje neke stvari koje moraš da znaš. Definitivno postoje stvari koje moram da saznam. Kao, na primjer, zašto ove ninđe, tvoje ninđe, pokušavaju da nam razbiju glavu već mesecima? Upravo o tome moramo da razgovaramo. Borimo se jedni protiv drugih, a u stvari treba da budemo na istoj strani i da se borimo protiv našeg pravog neprijatelja. Mislim da mogu da ti pokažem ožiljke koji dokazuju da ste vi, momci, ti pravi neprijatelji. Razumem. Tebi sad ništa nije jasno. Uhvaćen si u bitku koja je mnogo veća od tebe samog. Ali moraš da znaš, postoji jedna sila pokvarena i zla sila koja upravo sada radi na svom podmuklom cilju u celom svetu. U pitanju je jedna organizacija koja stiče moć pomoću kriminala, političkih manipulacija, korupcije u celom svetu. Wow! Šta to priča? Nešto o ljutim papričicama i kobasici, možda u nekom sosu, ne znam. Mljace, šta je? Pa ništa se ne čuje, a i gladan sam. Nažalost, jedini borci protiv te sile smo ja i moja skromna vojska ninđi. Sami smo u borbi protiv njih, kao što je to bio i moj učitelj i učitelj mog učitelja. Moja sudbina je da se borim na strani dobra. Nadam se da ćeš i ti to pronaći u svom srcu i pridružiti nam se u borbi protiv ove zle sile. Možemo se boriti zajedno. Pa, ja... Ne tražim da odlučiš ovde i sada. Razmisli o ovome što si čuo danas i dođi ponovo sutra uveče sa svojim odgovorom. Čekaj. Ostala je još samo jedna stvar. Ovaj mač je u mojoj porodici već 300 godina. Iskovao ga je učitelj Toshi Kurahara u 16. veku. Rečeno je da je za vreme kovanja... Kurahara kovao metal preko 700 puta da bi otklonio sve nečistoće. Da, ti jesi impresivan. To je za tebe. Ne, ja... Uzmi ga. Želim da ga ti imaš kao dokaz moje iskrenosti. Čoveče, učitelj Splinter je rekao da nikad ne primamo mačeve od stranaca. Otišao je. Trebali bismo da izvestimo odbor o ovome. Da. Jedan od kornjača, Leonardo, je razgovarao sa Sakijem, ali još uvek ne znamo ishod. Saznajte šta će kornjače da urade. Ako su oni sa Sakijem, bit ćemo primorani da ih uništimo.
Ovo je prelepo. O, Leonardo! A? Mislim da moraš da objasniš neke stvari. Lep nož za otvaranje pisama. Je li to tvoja cena za izdaju ovih dana? Nije to što misliš. Bio sam pozvan. Da im se pridružiš. Ne. Mislim da, ali drugačije nego što mislite. Oni nam nisu neprijatelji, bar mislim da nisu. Sve što je učitelj Saki rekao... Učitelj Saki? Šta ti to znači? Mislio sam da mi već imamo učitelja. Učitelja Splintera. Sećaš se, Leo? Dlakav tip, otprilike ove visine. Mislim da ne možemo jednostavno da ga se odreknemo. Ne pričam ja o nikakvom odricanju. Samo govorim o zajedničkom radu sa još jednom grupom ninji u borbi protiv zla. Majki, ti uvek govoriš o tome kako bismo trebali nešto dobro da uradimo, da služimo nekom većem cilju. Pa, pojavio se taj viši cilj. Ne znam, Leo. Šta ako ova stvar ima neku vrstu uređaja koja kontroliše misli? Jer ti si se totalno izgubio, Leo. Hej, vrati mi to, Raf. Ou, zar ne možeš jednostavno da odeš do svojih novih drugara da ti daju još jedan? Vrati mi ga! Čoveče, velika svađa između Lea i Rafa. Ne, nisam provalio, Mikey. Raf, ne, Raf! A ti si mislio da je katana najbolje ninja oružje. Kakav sam ja kreten. Mogao sam stvarno da te povredim. Da, stvarno si kreten. I ne dam se ja tako lako povrediti mačo menu. Pa, šta ćemo da radimo, Leo? Ono što sam i mislio da uradim i pre ovoga. Razgovarat ću sa učiteljem Splinterom. Sinovi moji, nadao sam se da ovaj dan nikada neće doći. Znam ko su ove ljudi. Oduvek sam znao. Ovo je simbol mnogo ninji. Njihov vođa je Oroku Saki. Ali on ima još jedno ime, a to je Sekač. Često sam vam pričao o mom voljenom učitelju Yoshiju. Ali sada je došlo vreme da vam ispričam celu istinu. Kao što već znate, moj učitelj je bio ninja velike moći. Jedan od najboljih poznavalaca nunđicu kroz mnogo vekova. Ja sam bio njegov ljubimac i naučio ninđicu oponašajući njegove pokrete. Mnogo godina sam bio srećan. Bili smo porodica. Ali taj život je završen kada je Sekač poslao svoje mnogo ninđe da napadnu moga učitelja. Učitelj se časno borio. Ali i pored njegove časne borbe, mnogo ninđe su ga nadvladale. Onda pojavio se Sekač. Optužili su mog učitelja da radi za njihove neprijatelje. Želeli su informacije. Bili su jako surovi. Ali moj učitelj je rekao samo jednu stvar. Čovek koji je časno živeo i završit će časno. Ovo je gubljenje vremena. Završimo s njim. Pokušao sam da spasem ovog učitelja. Ali moje napore su bili uzaludne. Ipak ostavio sam svoj trag. A sam ću se obračunati s tobom. Sekač je odveo mog učitelja još i od mene. I od ovog sveta. Nedugo nakon toga našao sam vas, moji sinovi. I ostatak priče vam je poznat. Nikada vam nisam ispričao sve ovo, jer nisam želeo da vaša obuka bude zatrovana otrovom mržnje. Nisam želeo da osjetite tugu koja je još uvek u mom srcu. Ali sada morate saznati ko je zaista Saki, odnosno Sekač. Ne služi on nikakvom višem cilju, ne bori se on protiv zle sile. On jeste ta zla sila. Sve što je uradio bilo je samo iz svoje sebičnosti i u svoju korist.
Čoveče, kakav sam ja kreten. To sam mogao ja da ti kažem. Prevarili su te, brate, vidi se s kilometar. Pa, šta ćeš uraditi po tom pitanju? Sekač želi odgovor i dobit će ga. I to u stilu Ninja Kornjača. Reci svom šefu da je odgovor negativan i da može da uzme nazad svoj mač. Igranka počinje. Pazi ovo, ovi štapovi nisu dobri samo za udaranje po bubnjevima. Nego mogu da posluže i za podršku kolegi. Pa šta to pričaš, brate? Štapovi su sigurno bolji. Kada se ninja kornjače nađu sred ljutih i ružnih neprijateljskih ninji. Vi, momci, još uvijek raspravljate o oružju? Zar niste slušali učitelja Splintera? Nije bitno koje je oružje u pitanju, bitan je ninja koji ga koristi. Pa, bacimo se na posao. Kornjače vladaju! Ponovo on. Već smo ga jednom pobedili, pobedit ćemo ga opet. Da. Radovao sam se unapred našem ponovnom obračunu. Ajde kreni, ako imaš hrabrost. Mislim da ćemo noćas lepo spavati. Nije bilo lako. Evo, batice. Hvala, Rafe. Izveštaj. Članovi odbora izgleda da su kornjače protiv njih. Dobro, ipak ostaje da vidimo da li je neprijatelj našeg neprijatelja naš prijatelj. Motrite na njih i dalje i informišite nas. Ajde, momci, idemo kući. Ha? Oh, poklopa mu! Oni koji nisu sa mnom, onda su protiv mene. A ja uništavam sve one koji su protiv mene.